Dobar dan, dobrodošli. Danas se šminkamo sa maminom šminkom. To mi je već dugo u planu i prvo sam mislila iskreno da li to da snimam za TikTok, ali rekao snimat ću za YouTube. Nešto mi je došla ideja malo da se družimo, da ćaskamo i da se šminkamo. A i mama ima drugačiju šminku od mene pa rekao malo da promenim. Prvi korak uvek i zauvek jeste da se skloni kosa. Pogledajte kako su slatke ove dve šnalice. Sa Temua. Jedna će ići ovde. Rakić. Ovde. Voila. Sada. Da vidimo mi sa čim ćemo danas da radimo. Ja sam ponela samo svoje četkice, ali ono što se razlikuje od mamine i moje šminke jeste što ona voli sve tako mnogo šljokičavo, da sija, da je puno hidratantno, a ja sam sve suprotno toga. Uglavnom, razmišljam da li prvo da stavim ovo ili ovaj Revlonov Skin Light Face Glow Illumination, a ovo je Cover FX kao tonirana krema. Ovo mi se čini da je laganije, tako da ćemo staviti Revlonov ovaj, a ne ovaj. Kao, mislim da je to logičnije i bolje. Treba će mi ogledalo. Ogledalo ćemo iskoristiti ovo od bronzera, why not. E sad, krećemo ovako. Ja ću ovo direktno da nanesem na lice. Znate na što me ovo podsjeća? Ovo me jako podsjeća na Lumi Glotion od L'Oreala. I po boji, i po svemu. Četkica. A sad ćemo vidjeti kakav će biti i na licu. Jako mi je sličan njemu. Vidite kako to sve sad sija. Jao, ali ću se danas sijati. Prelepo. Ja ću malo da spustim i ovdje. Zašto da ne? Joj, šta mi bi preko očiju da stavim? Ali ajde, ne idem danas nigde specijalno. Ok, može i da se greši. E sad ovako, što se tiče pudera, ja imam isti ovaj, tako da znam kakav je. Beautiful Skin Charlotte Tilbury. Ovo je broj 4 i nijansa mi odgovara. Što se tiče nijansi, mama i ja tu smo ono slične. Znači idemo. Ja ću ovo direktno da nanesem ovako na lice. Lakše mi je. Mislim da će ovo biti jedno brzinsko šminkanje. Samo znam da će se mnogo sijati. I nešto mi je mnogo vruće. Mislim da je to zbog ovog džempera. Jako je toplo. Onako je lagan, ali je toplo. Jer je vuna. Inače, kad ti je lice dobro, hvala Bogu, ali kad nemaš guguljice i to, potrebno ti je mnogo manje proizvoda. Logično. Mislim, kad nemaš bubuljice, sad neke iritacije, crvenila. I to mi slično. To je to što se tiče baze. Jako je prirodna. Korektor. Ovako, ona ima ovaj, ja iskreno na moje koži ga nikad nisam probala, ali mamu, pošto često šminkam, stavljam ovaj, Bourjois, valjda se tako izgovara, Healthy Mix Serum. Izgleda ovako. Tako da kod mame imamo i drogerijske šminke. Stavit ću ovde. Inače već duže razmišljam da li da ponovim svoju drogerijsku šminku u smislu stvari koje znam da su dobri, koje sam prije voljela da koristim iz drogerija. Ima i tu neke nove stvari koje vidim, koje bih htjela da probam. Ne znam koliko vam je to interesantno da snimim i kao što da kupujem kad imam toliko šminke, ali rekao zbog ovih ljudi što vole drogerijsku i generalno neće da izdvajaju veliki novac za šminku, bilo bi im korisno. A stvarno ima nekih dobrih proizvoda.
koje lično volim i koje sam stalno koristila. Ali eto, to mi je prolazilo onako kroz glavu. A vi mi pišite šta mislite o tome. Jako lepo mirišu Bourjois proizvodi, onako na čisto, na neke voćke, tako i puder. I kad smo kod drogerijske šminke, Bourjois, onaj puder 1, 2, 3 je omiljeni meni bio godinama. On inače kao ima i to i korektor i puder u sebi i pigmentaciju neko ako imate, koliko se sećam. A inače mislim da će ova šminka onako delovati lepo, prirodno, deluje obećavajuće za sada, ali je totalno drugačije od svega onoga što sam ja do sada navikla da koristim i inače što koristim. Jer kažem, mama je sva u fazonu to da sija šljokica, vi znate da ja više volim ono mat, da mi trebaju šljokice, stavim highlighter. To je to što se tiče korektora. Šta ćemo sad? Ja mislim da ona nema kremasti bronzer i to. Mislim, ima tamo, ali ga ne koristi. Tako da nije ni krenulo sa korišćenjem i ništa. Ja ću sad onda sada da setujem lice. Ako vam treba neki puder za setovanje, ako imate zreliju kožu, ne volite taj osjećaj, inače mama i preskače samo ove korake ne voli, a ja volim da setujem. Ovaj Diorov toliko je neprimetan na koži, a ipak mislim matira setuje, onako sa prirodnom završnicom, nije ni približan recimo hudi, daleko od toga. Neobavezno ovako uzmem sa četkicom i prođem najviše te zonu. Mislim, nije da mi treba ogledalo za ovo, ali bolje da ga imam. Ovo je stvarno najprirodniji puder za setovanje koji sam ikad probala i koristila, imam isti kod kuće. Čak i dobro onako da ga ponesete, pa ako vam treba da popravite šminku toku dana, jer vam neće dodati taj dodatni sloj, kako da kažem, na koži. Ali pogledajte kako sam stavila. Baš mi je ono super tehnika. Ali ja pogotovo moram da matiram te zonu, znači bez nje ništa. Sljedeći korak će nam svakako biti bronzer onda. I onaj iz drogerije što sam ja prije koristila i što volim jeste Baked Bronzer 04 Glow Milani. Milani inače ima i odlična rumenila, ako niste znali, i ovaj bronzer je strava. A što se tiče tena, on izgleda za sad onako, ne znam koliko možete da vidite, da li sam blizu ili daleko. I četkica, ali za ovo će mi trebati, imalo je čak i ovaj Guerlainov. On je više onako, kako bih rekla, kajsija, više imam na roze, ali ćemo mi staviti ovaj Milani, hoću da vam pokažem kako lepo izgleda na koži. I on isto ima šljokice u sebi, ali onako lepe, suptilne. Nešto deluje bledo na kameri, a uživo nisam, normalno sam. Mislim, nije kao da sam crna, a nije ni da sam bela. Nikad dosta bronzera, tako mi se čini. I zato ne štedite. Bronzer, bronzer. Ali se sija, majko sveta. Bronzer. Sljedeći korak će nam biti rumenilo. Što se tiče rumenila, sad razmišljam da li da stavim ovo Charlotte Tilbury ili možda da stavim ovo Benefit, ovo rozikasto Charlotte Tilbury. Ovo je inače paletica u kojoj je bio i highlighter. Highlighter je skroz potrošen, a rumenilo izgleda
Ovako. Stavit ću sa ovom četkicom koja mi je omiljena za rumenila u posljednje vrijeme. Inače je jako pigmentovano ovo. I samo se sad razmišljam da li sam trebala da se okrenem na vam, kao da je bolje svetlo. Ali to nam je što nam je za sada. Kad je rumenilo u pitanju. Njega baš volim u posljednje vrijeme. A nekad nisam stavljala ni rumenilo, ni bronzer. Ovako se okrenem. Možda, hajde da probamo, pa ću vidjeti kako budem editovala, čisto da znam za ubuduće gde mi je bolje kad se nalazim, ali mislim da se ovdje bolje vidimo. A vi mi pišite dole u komentarima. A da svakako ću vidjeti kad budem editovala. Sad, što se tiče highlightera, ovaj Sephorin toliko lepo sija. On je u boji Sparkling Honey 02. Prelep highlighter. I stavit ću ga sa ovim drugim nastavkom. Da, i meni je bolje ovdje kad gledam za šminkanje. Lepše mi je svetlo. Samo što sam još belja ovdje, čini mi se. Ali on će biti jedan prirodan izgled. Kakav voli moja mama. Jer njene je šminka. Sad, mogli bismo da pređemo na oči. Što se tiče očiju, tu ćemo isto all naturale da idemo. Mogli bih da ne eksperimentišem puno, da stavim u pregib malo brownkaste senke, ove ovdje kao brownkasto roze iz ove Anastasia palete. To ćemo tako u pregib. Da vi vidite kako se ja sijam uživo, ne znam na kameri da li se to vidi. Za sad je lepo, ali samo se bojim da ne prosijam previše brzo u toku dana. Ali ako imate suvlju kožu ili malo zreliju, ovo bi svakako bilo super. Istu ovu boju stavljam ispod ovako. A ne, nisam razmišljala, ja sam stavljala plus, to znači da bude svetlije, a treba u minus da ode, da bude tamnije. Što ja vidim, šta je ovo što se ovdje dešava, nešto sam prebela. Evo me nazad, mislim da se bolje vidimo. Kao što rekoh, ovu istu senkicu stavljam dole ispod oka. Mislim da se sad bolje vidi i bronzer i rumenilo i... Učimo ljudi, šta da se radi? Kao da nam je prvi put da snimamo, a nije, mada ovdje kod mame realno nisam još snimala kao ovakav tip videa. Ja sam šminkanje, ali ne da to bude tema. I snimit ću vam i posle šta sam obukla, tako da će biti kao neki get ready with me, pošto sam se ja već obukla, ali da, get ready with me, spremamo se zajedno, pa zašto da vam i ne pokažem outfit. Modnu kombinaciju, možda se nekome dopadne, pa eto za posao, za izlazak s drugaricama, za piće neko, ručak. Nisam rekla, ova senka je toliko lepa, sad nju stavljam. Šljokićevica ću da je razmašem, Sephora je u pitanju 09 boja. Ajde, uzet ću isto ovo što sam nanosila i u pregib, ona toliko lepo sija, ljudi. Sad ću vam pokažem. Vidite? Prelepo sija. Tako da će nam to za sada biti što se tiče očiju. Za obrve njih ćemo da popunimo. Kakvi su ovo ovdje? Popunit ćemo sa ovom Precisely My Brow. Problem je što je ovo broj 3. Malo mi je svetlija, ali sa tim danas raspolažemo. To nam je što nam je. Jer je mama dosta svetlija od mene. Plavu kosu, a ja sam tamna.
Ali dobro, bolje išta nego ništa. I preći ću ovdje ove mladeže što imam s ovom bojom. Malo i ove pegice neke po nosu. Mi se tako više sviđa. Onako, kao nešto se dešava. Malo, ništa strašno. Znači maskara L'Orealova, ova Panorama, odlična je. Ja sam mami rekla da uzme ovu, pošto ja je obožavam, tako da imamo iste. Tako. Evo razlika. Tuk tuk. Sad ćemo i ovo oko. Više volim ovako na krajevima, kao da izvuču maskaru, da ide malo tako kao na mačkasto oko. Ako me razumete. Prelazimo na usne. Olovka bila NYX u nijansi Nude Pink. Znači sad ćemo to da stavimo. Ovo gledalo, već mi zovu treba ogledalo. A, ovo je baš na rozikasta. Ja je mnogo roze. Čini mi se da je mnogo roze. Da li ima još neku drugu? Nema, meni treba nešto tamnije. Onda kako sad ima još jednu seju? Što nam je za sada? Da vidimo što se tiče karmina. Stavit ćemo MAC-ov Honey Love. Kako će ovo zajedno izgledati? Dobro, jedan je onako razlikasta njulat. Samo što vidim da je to više onako izraženo. Ali to sad izgleda ovako. I ljudi moji, ja mislim da je to što se tiče šminke jako prirodno, sjajno. Vidite? A sada ću vam pokazati. Samo bih je voljela, dobra je naravno obrve, nije moja boja skroz, ali što se usana tiče, voljela bih samo da sam imala neku tamno brown olovku ili malo jačeg intenziteta, boja je ovako svetlo roze. No međutim, to nam je što nam je. Takva je njena šminka, a sada ću da ustanem i da vam pokažem šta sam i obukla. Imam ovaj džemper, ja mislim da je star sigurno jedno 2 godine, Weekend Max Mara, Moni neki kajš, Levi's suknja Texas i ove ću čizmice da obujem. I što se tiče torbe, mislila sam ovu. Da li se lepo vidi na kameri? Mislim da li se vidim cijela. Nadam se da da. I ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Hvala na gledanju. Ako se niste prijavili na moj kanal, prijavite se, možete da me zapratite na Instagramu i TikToku. Hvala na gledanju i vidimo se u nekom sljedećem videu.